Gospodo srpska, braćo i sestre u Hristu Bogu, evo zašto je teško biti Srbin. Evo šta je to srpski nacionalizam. To je ram u kome je ikona Hristova. To je dom u kome je Hristos domaćin. To je brak u kome je Hristos blagoslovitelj. To je selo i grad u kome je Hristos načelnik. To je država u kojoj je Hristos car. To je umetnost u kojoj je Hristos čarobnost. To je škola u kojoj je Hristos učitelj. To je crkva u kojoj je Hristos prvosveštenik. Šta je to srpski nacionalizam? To je borba u kojoj je Hristos vojskovođa. To je stradanje u kome je Hristos glavni stradalnik. To je muka gde se Hristos muči kroz nevinu decu. To je mrak u kome je Hristos jedina sveća. To je robovanje koje je izdrživo samo sa Hristom. Šta je to srpski nacionalizam? To je ustanak protiv nepravde s barjakom Hristovim. To je pobeda s pevanjem Hristos voskrese. Šta je to srpski nacionalizam? To je tkivo istorije srpskog naroda kome je osnova Hristos, a potka sveci i svetiteljke i junaci, mučenici Hristovi. To je molitva da poslednje suze i poslednje kapi znoja. To je post dokle oči ne postanu dva puta veće. To je žrtvovanje za Hrista svega imanja i sebe sama. To je snežna čistota u devičanstvu i anđelska vernost u braku Hrista radi. To je sreća u samoći, sreća u braku, sreća u društvu, sreća u pobratimstvu, sreća u kolibi, na prestolu, sreća u oba sveta u ime Hrista Boga. Evo zbog čega je rečeno da je teško biti Srbin. A to je rečeno komšijama srpskim i izdajnicima srpskim kojima je nacionalizam ram u koji oni stavljaju drugu sliku koju im protivnici Hristovi guraju u ruke. To su sve te reči našeg vladike Nikolaja Srpskog. Nema naroda koji ima takvu istoriju punu stradalništva, sužanstva za Hrista Boga. Jedino ruski, naš jedinoverni bratski narod ima takvu istoriju, jermenski. U ovom savremenom stradanju su ludi novi krstaši, novi inkvizitori, kažnjavaju nas najstrašnijim srednjovekovnim mukama, sebi dragim mukama, a jedna od takvih je ona najgora za nas namenjena, ona gde se lancima i sinđirima vezuje živi Hristoliki za već umrlog, mrtvog i hladnog, da dugu noć provede tako uvezan, tako naš svetosavski, hristoliki srpski narod bez pitanja vezuju za već umrlu nehrišćansku Evropu.